Udruženje Benem, blagoslovena narodna napredna misija, osnovano je u Raški 16. oktobra 2015. godine. Cilj postojanja ovog udruženja je utemeljavanje i izgradnja humanizma kao društvenog uređenja. Iza sebe imaju niz različitih akcija, a pripremaju i novi projekat za jesen. Benem u Raški je deo šire organizacije. Zato što postoje ogranci svuda po Srbiji, znači postoji ogranak Benema u Kraljevu, u Kruševcu, Beogradu, svim tim većim mestima i eto na taj način malo i mi proširujemo tu neku lepu priču. A neka želja nam je da stvorimo takav odnos među ljudima gde neće biti podela, znači vera, nacija, rasa, nivo obrazovanja, društveni status. Nijedna podela do sada koja je smišljena u ljudskom društvu da ne bude, da kažemo, prisutna. Udruženje Benem radi po statutu koji je veoma obiman, jer zbog svih njihovih aktivnosti oni ne može biti sažetiji. Mnogo toga smo započeli, mnogo toga smo odradili. Neka prva nam je akcija bila, da tako kažem, to je bila besplatna obuka za sve nezaposlene, ali i zaposlene ljude na teritoriji opštine Raške, koji imaju predispozicije za stvaranjem i stvaralaštvom. Ko znači ima eto neku ambiciju da sam otvori neki biznis, neki posao, porodičnu neku priču, rad i tako, ili dodatak prihodima koje već postoje u porodici, to smo uspešno organizovali u više navrata, bilo je čak 5 tih krugova obuke. Krenuli smo i pored azila, to jest prihvatilišta koje postoji na Razdolju, i mi da malo pomognemo životinjama. Što se tiče pomoći, znači mace su nam sada trenutno prioritet, kuce su zbrinute uglavnom, ali eto, radimo i jedno i drugo, jer postoje, znači, ljudi koji se nama obraćaju, mi to uspešno završavamo, volimo životinje, pokušavamo eto da se nađemo malo sa te strane. Ja uvek kažem, životinja je, samo nema moć govora, inače potpuno je razumna kao i ljudska bića. Članovi udruženja organizuju i pomoć deci školskog uzrasta. Mi smo sakupljali godinama neke tako potrepštine, knjige, lektire, školski pribor i delili smo naravno višečlanim porodicama gde ima puno dece, pa ljudi nisu možda i u mogućnosti da sve to kupe i da deci bude dostupno. Tu moram da pomenem da je knjižara Mina, recimo, dosta puta izašla u susret i tako donirala nam po neku svesku, po nešto od pribora. Eto, to je jako lepo od njih. Imamo znači, tu zaštitu životne sredine, o toj ekologiji mnogo pričamo svi, znate i sami, vidite kakve nam se stvari dešavaju, koliko je nekih loših stvari, kako su nam zagađena rečna korita, vodotokovi, šume, sve to. 2021. godine organizovali su akciju gde je na Razdolju posađeno 1000 sadnica belog bora. Ovim putem ja ponovo moram da pomenem radnike, inženjere i šumare iz Srbija šume, to su ljudi koji su, znači, nas onako vodili, edukovali, koji su nam sve živo pokazali kako, šta, gde treba, konfiguracija terena, koje sadnice. Bilo je to vreme koronavirusa i onda na vreme nešto nije baš išlo na ruku, ali je to uspešno završeno. Mi smo pre nekih meseci i po dana išli na okopavanje tih sadnica i one su lepo krenule da rastu i, Bože zdravlje, za neku godinu imat ćemo jednu veliku šumu na tom delu. Prethodila je tome isto neka edukacija, to smo ostvarili sa ljudima iz Nacionalnog parka Kopaonik i oni su nam izašli u susret, njihovi radnici. Išli smo na Metođe, na Kopaonik, tu smo učili neke razne stvari o raznim biljkama na ovim našim terenima i bilo je onako jako edukativno. Predsednica udruženja Benem, Ljiljana Kijevčanin, veliku zahvalnost u realizaciji njihovih aktivnosti uputila je Kancelariji za mlade i Omladinskom klubu.
uvek, znači bez ikakve nadoknade su nam ustupali na korišćenje taj svoj poslovni prostor. Nikada nije bilo upitno da li može, samo znači dajte vreme i datum. I to je to, znači hvala im na svemu, volonteri njihovi su nam uvek izlazili u susret kada su bile neke veće akcije u pitanju. Jedna od akcija koja se sprovodi u kontinuitetu je prikupljanje odeće, obuće i igračaka za decu. To je krenulo nešto, ajde neka samoinicijativa od svih nas kada smo osnovani kako ćemo da pomognemo našim sugrađanima. Nismo imali nekog novca, nismo imali druga sredstva, ali smo svi imali više garderobe u ormarima. Onda smo nas 20 koliko nas je u udruženju odlučili da svi donesemo po nešto. I tako se to pročulo i sada vidite, znači to je puno i prepuno svega, to su razne potrepštine, kao što ste i vi rekli, garderoba, obuća, igračke, školski pribor, posuđe, nameštaj, dosta smo i nameštaja podelili. Kako se postaje član vašeg udruženja? Kada ovo pitam, mislim na one koji će vam pomoći u radu, a ne na one koji će iskoristiti vaše usluge. Ovo je sve na dobrovoljnoj nekoj osnovi. Svi ovi ljudi koji su u udruženju već evo skoro 8 godina, sve rade bez ikakve nadoknade, ništa znači apsolutno niti traže za sebe, niti hoće za sebe, cilj je samo eto, da budu humani, da hoće da urade nešto lepo i za ljude, i za životinje, i za prirodu. Samo eto, ta neka dobra volja i ništa više, znači svako je dobrodošao. Godinama unazad udruženje Benem iz Raške konkuriše na lokalnom nivou sa svojim projektima koji se uglavnom odnose na pomoć našim građanima. Konkretno ove godine dobili smo sredstva iz lokalne samouprave da se realizuje projekat pod nazivom Uvek zajedno. Cilj tog projekta jeste da svim našim građanima kojima je pomoć potrebna u bilo kom obliku, da im se nađemo pri ruci, da ih obiđemo i pomognemo. Kao što sam naglasila, kako u gradu, tako znači obilazimo i Jošaničku banju, Baljevac, sva prigradska naselja. Kakvu vrstu pomoći oni mogu da očekuju? Dijapazon pomoći je veliki, od, na primjer, fizičke pomoći, bilo je slučajeva gdje smo našim starijim sugrađanima kojima je bilo potrebno izlazili u susret da se iscepaju drva, da se pokose neka dvorišta, da se odrade neki poslovi gdje oni fizički sami nisu mogli to da odrade, preko materijalne pomoći. Bilo je pomoći i u smislu darovanja pribora školskog školarcima, u vidu garderobe, znači u svemu onome bilo kakva pomoć na bilo kom mestu mogu da računaju na udruženje Benem. Ići ćete na teren, a kako ćete znati kod koga treba da odete? Obzirom da dugi niz godina nas građani znaju preko naše Facebook stranice, bude slučajeva da se građani sami javljaju predsjednici, međutim dobijamo informacije, puno informacija jedni između drugih. Jer svako od nas ima i komšije, i prijatelje, i kumove, i onda te informacije cirkulišu između nas. Prosto cilj je human i dobar, i onda sve te informacije i nađu put do nas, tako da se u većini slučajeva pomoć stigne tačno onda gdje je potrebna. Hteo bih da se zahvalim svim građanima opštine Raška koji svakodnevno donose svoju garderobu i nije samo u garderobi, ne donose samo garderobu, nego donose igračke razne i pelene za bebe i za odrasle, tako da moram da se zahvalim svima na tome. Naravno i naše članice udruženja sve to sortiraju, slažu da to bude sve uredno, čisto, tako da tu i odmah to može da se nosi na teren dalje. A gde mogu da vas pronađu oni koji žele da vam pomognu? Naš lokal se nalazi u Ibarskoj 37 u centru grada, tako da mogu doći da ostave da se jave meni ili predsjednici udruženja da tu robu ostave i to je to.